se uvodi seksualno? Volili bi. A jel imate neki predmet sličan? Biologija. Biologija? Biologija. Jel vam neugodno kad se o tom priča? Ne. To će biti neugodno. Stvarno bi volio? Možda ne. Radi iskustva? I to, a jed. I jed. Imate cure? Ima. Ima. Malo. Pa zato bi volio, jel tako? Hvala vam puno. Ne, ništa. I jeste li čuli da se uvodi seksualni odgoj? Jesi. I šta mislite? Pa. Pa. Jel vam neugodno, jel? Pa ne, ja neugodno. Dobro sam. Ajde. Jeste li čuli možda da se uvodi seksualni odgoj? Niste? A bi voli da se uvodi? Kao predmet. Ali imate sličan predmet? Nemate. Biologija? To je samo redosa. Ne. Da, a jel vam neugodno da se uvodi? Ne. Ne. Hvala ti. Hvala. Jeste čuli da se uvodi seksualni odgoj u školu? Ne. Ne. Niste? A jel bi volili? Radi djece? Pa, možda. Šta mislite o tome? Pa mislim da je to u redu da djeca steknu neki osnovni pojam. Da? E, hvala vam puno. Šta? Hvala, čao. Samo da vas pitamo nešto. Jeste li čuli da se uvodi seksualni odgoj? Niste. Ja bi voli da se uvede. Ma ne. Ne bi. A ti već imaš iskustva. Ma ne. Nego? Šta je, šta će mi? Naučit ću. Da, valjda. I možete nam odgovoriti, jeste čuli za da se uvodi seksualni odgoj? Niste? A jel bi volio? A jel bi vam bilo neugodno? Sluša, to će. Radimo anketu. Jeste li čuli da se uvodi seksualni odgoj u školu? To je gotova potreba.